te neki album, pa smo opet, pošto nas atmosfera u Novom Sadu dopala, ja mislim jedno dva ili tri meseca proveli u Novom Sadu i snimili taj drugi album. E, međutim, naravno i sa tim drugim albumom nije sve išlo kako bismo mi volili da, da ide, nego, ne znam, posle silnih priča na kraju smo izdali za PGP i dobili, ja mislim, uslove koje su dobili svi bendovi u to vreme, znači, evo, izdaćemo ploču, para nema nikakvih, možete dobijeti jedan spot, čuvat ćemo ploču od pirata, međutim, sad tu ima jedna zanimljiva priča, da se recimo dva dana nakon zvaničnog pojavljivanja ploče pojavio pirat. Muzičara već duže vreme prati jedna priča koja glasi otprilike ovako. Deca loših muzičara su jedan od najkvalitetnijih bendova koji se pojavio na našoj sceni. Međutim, kao da ih prati nekakva zla sudbina, pa uspeh nije onoliki koliki bi trebalo da bude. Pa zašto ja sam negde zadovoljno sa našim uspehom. Čak i ono prvo vreme kad je to izgledalo kao, pošto uvijek kad se prvi put pojaviš kao to je to, mislim da je naša publika bila i veća možda nego što mi to zaslužujemo. Znaš, to je neko određeno kao, znaš, pomodarstvo u Srbiji, znaš, sad mi dutimo da se vrtimo na svim televizijama, znaš, a mislim da bi to i mogli, čak. Da bi pokušali u stvari da nas slušaju i ljudi koji možda i ne treba da nas slušaju. Baš mi je drago zbog nekih. Na silu se kupaju, češljaju i briju. Oblače skupa odela. Pruve sa napalena. Pozik kursa, pozik kursa, pozik kursa. Polaznih je kursa. Deca loših muzičara su moji stari drugari. Oni su počinjali da rade negde kad ja, tako da otprilike imamo slično staž na sceni i to je bend, ja volim da kažem da njih treba mlatiti dobro, onako nekakvom motkom i to sve, zato što to je bend koji verovatno, ako nije najtalentovaniji bio u ovoj zemlji, onda jedan od najtalentovanijih bendova u zemlji,
koji je uspeo da povuče sve moguće pogrešne poteze u karijeri. Ja znam da će oni sad mene opet mrziti zbog što sam rekao, ali baš me briga i dalje stojim iza toga da, da verovato od 1002 poteza koji su podvukli u karijeri, barem 1001 je bio pogrešan. Mogli su da budu najveći bend u ovoj zemlji, nažalost to nisu. Uz svo dužno poštovanje, ćao drugari, sad možete da me mrzite i dalje. U stvari, naš menadžer koji je organizovao sve to, on je zvao neke ljudi kao ono, predgrupa neka, razumeš, upozvanu kao ne možemo mi ipak sami tamo, razumeš, kao treba neko pre nas da svira i kao zvao te ljudi, mislim, ja ne znam, prvi put sam ih družio. I oni odmah da tuže, tako su nam vratili uslugu. Tako su nam vratili što smo mi njih u stvari, razumeš, ono, digli, bar do neka, razumeš. Ono. Mogu li da pogodim, reč je o američkom bendu. Ma da, reč je o onim američkom. Tačno sam znao. Koji nemaju pojma, što kao foliraju neki. Ne znam šta foliraju. Punky. Pa ja sam radio sa DLM-om negde od 91. do 98. godine. Imali smo jednu godinu dana pauze, 94. godine. I onda smo se ponovo spojili negde 95. godine na basketu. Ali pre toga, mislim, generalno gledano, DLM je bend koji sam prvo uradio u KST-u dok sam radio tamo. I cela ta varijanta vezano za DLM je bila onako dosta pozitivna. To je bend koji je jako bitan za 90. godine i koji je u 90. bio taj zamajac, stari, ta generacija ljudi koji su stari rođeni u drugoj polovini 60. koji su poneli scenu zajedno sa bendovima kao što su Dark Uda, Bortolo, Skelts, ne znam, mislim, ima milion bendova, Kazna za uši, Pressing i tako dalje. Radi se o tome da je energija koja je data u tom početku, a data je jako velika, jako pozitivna energija, jednostavno obeležila je to neko vreme i moram priznam da je bilo prijatno biti deo te energije. Ja sam išao na koncerte tog benda i uživao sam i imao sam sve njihove albume do tog trenutka kad smo se upoznali na kasetama do duše. Nisam uspeo da nabavim ploču, prva je izdata na ploči, čini mi se, nekoliko hiljadu primjeraka. Tako sam čuo, možda nisam u pravu. Sticam okolnosti, Ivan Jeftović, koji je tad bio glumac koji se tek pojavio, izašao sa akademije i koji je dobio ulogu u jednom pozorišnom projektu, Siniša Kovačevića, Virus. Predložio Siniši Kovačeviću, pošto je predstava podrazumevala da se u njoj pojavi neki bend, na Ivanov predlog, to smo bili mi i dobili smo priliku da se bavimo i pozorišnom muzikom, što nam je jako prijelo. Čak smo se i na sceni pojavljivali i mislim da je to jednu godinu, dve godine smo se pojavljivali u toj predstavi i putovali sa predstavom. Tako. Sjećam se kada su došli na prvu probu, ceo bend da slušaju čitajuću probu, da sam se žešće uplašio i da mi je Siniša rekao kao, i dao im objašnjenje posle čitanja cijelog komada, da je očigledno da je im tako strah poštovanje prema njima, da nisu čuli ni 10% što je to trebalo da čuli. Osjećam se odlično. Bombardovanje, pa onda neki maleri koji su nas zadesili, naime Silja, u sred bombardovanja, ima saobraćajni udes.
gde nismo bili mogućnosti da sviramo narednih godina dve. Onda smo počeli opet da sviramo, to je već bilo 2001. godina, 5. oktobar, ovo ono, i tu već posle jedno 3-4 godine stagnacije, znači nema novog albuma, mi se malo svađamo i ja izlazim iz benda. Jedna od težih situacija je bila i to kada si napustio gitarista i oca, koga ovom prilikom pozdravljam, koji nas je napustio zato što je u određenom trenutku osjećao veliku napetost i hteo da sredi svoj život, a to sa rock'n'rollom nekako ne ide baš najbolje. Kada pričamo o bendu Deca loših muzičara, ja bih zaista imao sve reči hvale. Pojavili su se pre otprilike nekih 15-ak godina i zaista uneli pometnju na domaću scenu. Bend čije su se spotovi vrteli samo inicijativno, znači niko tu nije zvao niti terao medije da vrte, jednostavno oni su puštali Decu loših muzičara i Deca loših muzičara su godinama bili veliki bend. U zadnjih nekoliko godina se dešavaju neke čudne stvari, što izazvane nesrećnim slučajevima gde je pevač Silja imao zaista oduzetog pola tela, sad je sve to prebrođeno, međutim posle toga konflikti, on odlazi iz benda, dolazi novi Ivan Jeftović, ne može se više pričati zaista o staroj Deci loših muzičara, Milja koji je bio čuveni tekstopisac koji žive već godinama u Sloveniji i oca koji je radio sve aranžmane i muziku, nije više u bendu. Imam utisak, nažalost, da to više ne funkcioniše na taj način. Novi album po meni nije baš takav kakav sam očekivao. Odličan je, produkcijski dobar i to, ali ti stari hitovi Deca loših muzičara koji se i dan danas puštaju od Proletnog dana, Ubiše nam Pabla, do ne znam ja koliko zaista dobrih hitova, su i dan danas azbuka i domaći zadatak za nove naraštaje. Romio bi nemilice ispod neke kobilice, kucao bi sve od reda, rive, zvijezde i torpeda. Mislio bi na sve spreman, kao prava morska nema. Na. Isto je ovo, naš novi gitarista Đole, on je došao u band. Dobro, ne, nije više novo, već dve godine si s nama. Ali došao je na stvari druge. Da, i to je u stvari jedna kada. Ona zna baš od 88. godine, mi se znamo. Pošto sam davno imao neki band sa Mikcem Bumjarem, znači pre DLM-a mi smo svirali, pa smo se tako i posle družili. I onda meni totalno bilo onako čudno kad me Žika zvao sad kao ponovo da sviramo, znaš ono kao znaš ljude pa ti kao nekako lakše, i tako smo eto počeli da sviramo, mislim. Tako da on, mislim, ja kažem... Pa da ima anegdota da sam došao na prvu probu, nisam znao ni jednu pesmu da sviram. Mislim, pošto sam slušao, kao nikad nisam skinuo. I onda su me terali, kaže, pa ajde nešto, pa rekao, ne sam stvarno nijed. Skinut ću, naučit ću. Ja bih tu pričao o ovoj Mimoiši, zato što je još uvek sveže i teško. Mislim, Đole je ovaj... Đole je uletio u jednom trenutku koji je bio za nas veoma težak, to je kad je i oca otišao. I on je naš stari prijatelj, mislim, ono, iz onog kraja osnovne, početak srednje škole, jebate, i... I ništa, kada je oca otišao iz benda, pozvali smo njega i on je na svu sreću pristao da svira, jebate. I to je funkcionisalo stvarno fenomenalno do momenta dok se on nije razbolio i otišao. Ja sam učestvovao na delimično na tom poslednjem projektu, međutim, eto, nismo se koncepcijski slagali, ja sam mislio da je posle 3-4 godine, znači taj materijal uopšte više nije svež, uopšte to više nismo bili mi, bar sam to tako ja mislio. I nismo se složili, ja sam izašao iz benda, onda je tu došao drugi gitarista, ja mislim da oni nisu uspeli odmah da se snađu, gitaristi su našli posle jednu godinu ili dve, i uspeli nekako da sastave bend i da snime taj album,
koji je naravno sad drugačije zvučao, ja mislim i dalje dobro, ali drugačije, to je bila sad neka druga vrsta energije. I ovaj, međutim, gitarista je nažalost preminuo posle, tako da sad ja mislim imaju još jednog trećeg gitaristu. I ovaj, nadam se da će snimiti nešto novo. Bend je od sebe očekivao suviše. Možda su, ne, očekivali smo da napravimo nešto, neko remek delo ili ne znam šta. A mislim da je tu bila greška, mislim da je trebalo ploče izdavati mnogo brže. I da to, i da bi to bilo mnogo bolje, jer... ne znam više šta se mi zateklo. Zašto se sve to dešavalo? Pa, znaš što, ja mislim da je pod jedan došlo do nekog ovaj zasićenja, a pod dva došlo je do ovaj velikih kreativnih krize kod Ciljanovskog. Ovaj, između nas je počelo da se otvore kao sve više nekog ono kao prostora koji nije baš bio ovaj prijatan. I to se desilo odjednom, mislim. On je u jednom trenutku tražio više nego što zaslužuje i ovaj,